još jednu epizodu na ovom kanalu, ja sam Miloš i danas, kao što vidite, igrat ćemo opet Roblox, to jest imat ću opet Roblox, kako se zove, htio sam da vam kažem, ovo će biti malo kraći klip, ali ću pričati o temi neaktivnosti i aktivnosti, znači ja sam kako kad budem aktivan, kako kad ne budem aktivan, tako da i da, malo ćemo se zezati, čim vratimo na normalnu rezoluciju, sad neće nešto se vrati. I evo nas nazad, samo moment, kako se zove, znači ponekad sam aktivan, ponekad ne, da znate, trudit ću se da bude što aktivniji, evo, izaći će, ja se nadam danas već 2-3 klipa, evo da udrgamo malo ovo, ok, mogu malo da vežim, ne, kako se zove, igramo Prisoners Roblox, kako se zove, da znate, eto, ja ne znam, uglavnom, kako se zove, opa, sad da mu uzmem, ok, uglavnom, kako se zove, znači kako kad sam aktivan, to zavisi da li mi se snima, da li mi se ne snima, ili da li mogu da snimim ili da li ne. Uglavnom, eto, izvinite ako ne bude bilo klipova, znači ako ne bude bilo klipova, da znate, trudit ću se da bude što više, ali ako ne budete, da znate da nisam neaktivan, nego samo prosto ne mogu, eto, kako se zove, pa gledajte stare klipove i ne znam, pokušat ću, ne znam, da snimim što više klipova, da imam što više klipova, što više zanimljivih klipova, što više specijala i što više toga. Ok, pa eto, znači to bi bilo to što se tiče ove epizode, nadam se da vam se svidjela, a mi se vidimo u nekoj narednoj, samo moment da vidimo, opa ok, a mi se vidimo u nekoj narednoj, moment, ćao.